Prema statističkim podacima, u Srbiji se troši 6 puta više energije nego u Nemačkoj. Neki od razloga koji doprinose gubitku toplotne energije su neodgovarajuća toplotna izolacija, zastareli sistemi grejanja i hlađenja, starost objekta. Naša škola ima nekoliko objekata. Najstariji objekat je star preko 100 godina i on je u prilično lošem stanju što se energetske efikasnosti tiče, to je potpuno jasno. Svakako postoji najnovija školska zgrada stara oko 10 godina koja je opet u jako dobrom stanju što se energetske efikasnosti tiče, tako da postoje generalno objekti na kojima može da se značajno unapredi energetska efikasnost. Privredna komora Srbije pre nekoliko meseci organizovala je obuku za domare škola i vrtića iz 20 opština i gradova širom Srbije, kako bi svi zajedno shvatili značaj uštede energije. Ono što je najbitnije je to da se napravi plan i program gde se tačno svaka škola treba da predvidi gde može da štedi. To nimalo nije ta planska dokumentacija ni jednostavno napraviti, ni jeftina. To je ono što će najvjerovatnije i grad Čačak i mi kao privredna komora da im pomognemo u tome, a zatim postoje predpristupni fondovi gde može da se konkuriše i da se zaista dobiju sredstva da se radi na energetskoj efikasnosti, jer zaista sada zadnjih nekoliko godina baš imamo velike mogućnosti da konkurišemo na takvim projektima. I akcena se stavlja na energetskoj efikasnosti i bezbednosti. Energetski menadžer grada Čačka Srđan Bošković smatra da ovo predavanje je dobar način kako bi se ukazalo na značaj energetske efikasnosti. Cilj obuke je da se poboljša svest rukovodioca u ustanovama, tačnije direktora, kako bi mogli domari da zajedničkim snagama doprinesu energetskoj efikasnosti, znači smanjenju pre svega troškova svojih koji imaju svojim ustanovama, smanjenju zagađenosti zaštite životne sredine, znači smanjenjem ugljen monoksida i kako bi se sa tih štetnih energenata prešlo na energente koji su manje štetni po životnu sredinu. Edukacija na temu energetske efikasnosti organizovana je uz podršku resornih ministarstava, stalne konferencije gradova i opština, lokalnih samouprava i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ.